Marko, otvori, Marko, krv nije voda. Dobro veče, ugasite svetla, pojačajte ton i prepustite se mraku. Večeras vas vodim tamo gde se putevi završavaju, a zaborav počinje. Znate, mi na Balkanu često kažemo da se mrtvih ne treba bojati, već živih. Ali to govore samo oni koji nikada nisu proveli noć u selima gde se sunce rano gubi iza planina, a mrak miriše na vlažnu zemlju i stari tamjan. Postoje stvari koje istorija nije zapisala, ali kosti pamte. Ovo je priča koju mi je poslao čovek koji je želeo da ostane anoniman. Nazovimo ga Marko. Marko je mislio da su priče o vampirima samo narodni folklor za plašenje dece i privlačenje turista. Do te jeseni, 2018. godine, i sam sam bio takav. Ali istina je mnogo teža i miriše na trulež. Sve je počelo smrću mog deda Vidoja. Bio je čovek starog kova, živeo je sam u planinskom selu kod podnožja Homolja. Selo se zove Gornja Lužnica, mada ga na mapama jedva možete naći. Kad je umro, morao sam da odem tamo da sredim kuću i prodam imanje. Roditelji su bili u inostranstvu i sve je spalo na mene. Stigao sam u kasno popodne, oktobar. Magla se spustila toliko nisko da sam imao osjećaj da vozim kroz vatu. Selo je izgledalo polumrtvo. Od nekadašnjih 100 kuća dim je izlazio iz jedva 5-6. Dok sam otključavao kapiju stare kamene kuće, primetio sam nešto čudno. Na pragu, tik ispred vrata, bila je prosuta bela materija. So. I to u debelom sloju. Pored soli stajao je venčić od sasušenog bosiljka i, što me je najviše začudilo, mali glogov trn zaboden u sam dovratak. Nasmejao sam se. Stari Vidoje je baš bio sujeveran do kraja, pomislio sam. Kako sam samo grešio. Te prve večeri tišina je bila nepodnošljiva. U selu nema ulične rasvete. Kad padne mrak, on je potpun, apsolutan. U kući sam našao njegove dnevnike. Deda nije pisao o setvi i žetvi. Pisao je o stražama. 14. septembar. Opet grebe. Treću noć zaredom dolazi do podrumskog prozora. Pas se ne čuje. Sakrio se pod ambar i drhti. Glog je još uvek čvrst, ali so se vlaži. Moram kupiti novu u gradu. Ne smeju da osete da je popustila. Dok sam listao te zapise uz svetlost cveće, jer je struja naravno nestala čim je pala prva kiša, naišao sam na ime koje mi je zaledilo krv. Petar Blagojević. Svi znamo priču iz 1725. godine. Prvi zvanično dokumentovani vampir u svetskoj istoriji, ovde, u Srbiji. Austrijski službenici su gledali kako mu otkopavaju grob, kako mu je brada porasla, a u ustima sveža krv. Ali deda je pisao o nečem drugom. Pisao je o tome da Petar nije bio prvi, ni poslednji. Pisao je o tome da su u ovim krajevima vampire zvali tenjacima ili vukodlacima, ali ne onim hollywoodskim. To su bila tela koja se ne raspadaju, ljudi koji bi umrli nepravilno, bez opela, bez sveće, ili oni koji su u životu bili drugačiji. U dnevniku je stajala mapa sela. Jedno mesto je bilo zaokruženo crvenim mastilom. Staro groblje pored potoka. Iznad toga je pisalo: oni koji se ne smiruju. Negde oko ponoći začuo sam prvi zvuk. Nije to bilo kucanje. Bilo je to struganje. Kao da neko noktima, polako i sistematično prelazi preko kamene fasade kuće. Skr, skr, skr,
Srce mi je skočilo u grlo. Izašao sam na terasu, baterijska lampa je sekla mrak. Ništa, samo magla. Ali onda sam pogledao dole, u pravcu podruma. Vrata podruma, ona teška, hrastova vrata koja sam lično zaključao pre 2 sata, bila su očkrinuta. Sišao sam dole. Svaki stepenik je škripao kao da vrišti. Miris u podrumu je bio težak. Mirisalo je na vlagu, stari sir i na nešto metalno. Na krv. U uglu podruma video sam staru drvenu kacu za kupus. Bila je prevrnuta. Pored nje, u zemlji, bila je rupa. Ne rupa od pacova, već rupa veličine ljudske glave koja je vodila negde duboko ispod temelja kuće. Tada sam čuo tisanje. Duboko, hrapavo, kao da neko pokušava da udahne kroz grlo puno šlajma. Okrenuo sam lampu ka izvoru zvuka. U samom uglu, tamo gde svetlost jedva dopire, stajao je čovek. Bio je nizak, poguren, nosio je staru, pocepanu odeću, kakvu su seljaci nosili pre 50 godina. Lice mu je bilo pogrešno. Koža je bila siva, zategnuta preko kostiju kao pergament, a oči nisu imale zenice. Bile su mutno bele, kao kod kuvane ribe. Nije se micao, samo je stajao i ispuštao taj zvuk. Ko ste vi? Šta radite ovde? Povikao sam. Glas mi je drhtao više nego što bih želeo da priznam. On nije odgovorio. Polako, neverovatno sporo, počeo je da podiže ruku. Prsti su mu bili neprirodno dugi, a nokti crni i polomljeni. Pokazao je ka dnevniku koji sam držao u drugoj ruci. U tom trenutku napolju je počeo takav lavež pasa da se činilo da će se celo selo probuditi, ali niko nije izašao, niko nije upalio svetlo. Ljudi u lužnici znaju, kad psi laju na mrak, ti se pokrivaš preko glave i ćutiš. Okrenuo sam se i pobegao gore. Zaključao sam vrata podruma, povukao težak kredenac preko njih i seo na pod, držeći dedinu staru lovačku pušku. Ono što sledi je najdužih 6 sati u mom životu. Satima sam slušao kako nešto kruži oko kuće. To nisu bili koraci čoveka, bilo je to meko tapkanje, kao da nešto teško, ali okretno, obilazi svaki prozor. Povremeno bih čuo glas, šapat. Marko, otvori. Marko, krv nije voda. Glas je zvučao kao glas mog dede, ali to nije bio on. Bio je to odjek, imitacija. Vampiri na Balkanu, prema starim pričama, nisu samo zverstva. Oni su prevaranti. Oni koriste tvoje uspomene protiv tebe. Setio sam se jedne priče koju mi je baka pričala, da se vampir može prepoznati po tome što nema senku i što mu se u očima ne vidi odraz onoga koga gleda i da najviše od svega žude da se vrate u svoju kuću. Dom im je sidro. Deda Vidoje nije čuvao kuću od prolaznika, on je čuvao selo od onoga što je bilo zakopano ispod naše kuće. Shvatio sam da je rupa u podrumu bila povezana s tim starim grobljem, podzemni tuneli, razrovani vekovima, putanje kojima se ovi nesrećnici kreću. Oko 3 ujutru grebanje je prestalo. Usledila je tišina koja je bila gora od buke, a onda prigušen zvuk sa sprata. Zaboravio sam na prozor u potkrovlju, onaj mali koji se ne zatvara dobro. Čuo sam kako se daske na tavanu savijaju, težina je bila velika, nešto je ušlo unutra. Nisam imao izbora, zgrabio sam glogov kolac koji sam našao u dedinoj radionici, bio je zaoštren i spreman, kao da je deda znao da će mi trebati. U drugoj ruci držao sam flašu domaće rakije i upaljač. Popeo sam se na tavan. Tamo u mraku visila je senka, doslovno je visila sa greda kao ogroman šišmiš. Kad me je ugledalo to biće, ispustilo je zvuk koji nikada neću zaboraviti. To nije bio vrisak, to je bio zvuk cepanja platna pomešan sa ljudskim jecajem. Skočilo je na mene.
Osjetio sam neverovatnu hladnoću. Njegova koža je bila ledena, kao led iz zamrzivača. Smrad trulježi me je zamalo onesvesnio. Rvali smo se po podu, a njegovi zubi su škljoctali tik pored mog vrata. Nisu to bili očnjaci iz filmova, bili su obični ljudski zubi, ali oštri i žuti sa desnima koje su se povukle. U samozaštiti prosuo sam rakiju po njemu i kresnuo u paljač. Plamen je buknuo, biće je vrisnulo, ovoga puta to je bio čist ljudski bol. Pustilo me i počelo da se baca po tavanu. Iskoristio sam priliku, skočio kroz prozor na gomilu sena ispred kuće i trčao. Trčao sam do kola, ne okrećući se. Nikada se nisam vratio u gornju lužnicu. Kuća je izgorela do temelja te noći. Policija je rekla neispravne instalacije. Seljaci nisu rekli ništa. Kad sam kasnije pokušao da ih kontaktiram, niko se nije javljao na telefon. Ali, dragi moji, evo zašto vam ovo pričam. Mjesec dana nakon toga, u mom stanu u Beogradu počele su da se dešavaju čudne stvari. Prvo sam našao tragove zemlje na tepihu, zemlje koja miriše na vlagu i homolje. Zatim sam počeo da čujem onaj zvuk, skrr, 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 na mojim ulaznim vratima u 3 ujutru. I što je najgore, jutros, kad sam se brijao, pogledao sam u ogledalo. Iza mog ramena u odrazu video sam očkrinuta vrata kupatila. Ali u ogledalu, kroz ta vrata, nije se video hodnik. Videla se magla i jedna bleda, siva ruka koja se polako pruža ka meni. Zato, ako živite na Balkanu i ako vam ikada neko ponudi staru kuću u planinama, razmislite dobro. Neke kapije se otvaraju samo s jedne strane, a neki gosti nikada ne odlaze. Pazite ko vam kuca na vrata večeras. Možda to nije vetar. Laku noć. Pokušajte da zaspite ako smete.